Ovoga jutra naša gošća Danica Marinković, bivši istražni sudija. Danice, dobro jutro i dobrodošli. Čitamo kućni pritvor za 4 osobe zbog trgovine organima. Takozvani sud u Prištini odredio je jednomesečni kućni pritvor za 4 osobe privedene zbog sumnje da su počinili krivično delo ilegalne transplantacije i trgovine ljudskim organima i ćelijama. Kako ovo da komentarišemo? Do skora su u Prištini govorili da je to srpska izmišljotina, da toga nije bilo, da žute kuće nije bilo, da... Ovo je neka nova žuta kuća. Da, nova žuta kuća i to u centru Prištine. I sa mesec dana kućnog pritvora. I sa mesec kućnog pritvora. Pa dobro, postigli su napredak kad su već otkrili izvršioce, pa su eto i odredili pritvor. Pa da li je to kućni pritvor do mesec dana ili više? I koliko sam ja pratila u štampi, da su oni izvršili uviđaj na licu mesta. 2 dana su vršili uviđaj i pronašli dosta dokaza na licu mesta. Što je pomak... Ako su već krenuli da rade, ali sada ovo je još jedan dokaz i primer da ta kvazi država Kosovo koja je formirana... To je američka klinika Drv Behar Usar. Da. Tu se to dešavalo. A složite se da nije tužno, bilo bi smešno. Kako je ovo da strašno. E sada da vam kažem, vidjet ćemo kako će tok istrage da ide, u kom pravcu će da ide i ko je sve... Zato što tu su samo inicijali. Da li su to izvršioci Albanci, stranci ili ko je sve u pitanju? Jedino da su 2 lekara uhapšena i 2 medicinske sestre. Ali tu sada mnogo što šta će se saznati i valjda će shvatiti međunarodna javnost pogotovo. Ali poučeni da sadašnjim iskustvom, kako su vaše očekivanja za ovo? Dakle, mi znamo za mnoge činjenice, dokaze koji se nikada nisu koristili i nikad niko nije osuđen. Kako sad ovo... Pa da vam kažem, ja isto izražavam sumnju. Izražavam sumnju zato što do sada, evo koliko 10 godina... Nije, ovo prvi put da Albanci priznaju da... Priznaju, da, ali pitanje je sada... Pitanje je kako će se to završiti i u kom pravcu će da krenuti. Zato što, evo vidite, za ovo 10 godina kako funkcioniše takozvana ta država Kosova, gde institucije vlasti uopšte ne funkcionišu, da nijedan postupak nije pokrenut, niti okončan, niti pravosnažno osuđeni izvršioci kada su u pitanju žrtve Srbi i ostalo nealbansko stanovništvo, a gde su počinjeni brojni zločini za koji znamo da ima i dokaza. Imamo i dokaz. I ima spisa koji su izvršioci. Pogotovo što sada u ovoj fazi postupka još uvek nemamo institucije vlasti koji funkcionišu na prostoru takozvane države Kosova i što ne postoji dobra volja da se, iako u prisustvu kvore i umnika, ne postoji dobra volja da se izvršioci i zločina nad civilno stanovništvo i nad Srbima pronađu i izvedu pred lice pravde. Znači, nemamo vladavine prava. A ja sam svedok da je mnogo počinjeno mnogo više zločina nad Srbima i ostalo nealbansko stanovništvo nakon dolaska UMNIK-a i KVOR-a na Kosovo i Metohiji. I da do sada nijedan postupak nije okončan da vidimo da je pred lice pravde izvršen izvršilac i da žrtve imaju neku satisfakciju da pred lice pravde ti izvršioci budu kažnjeni. A da li verujete da u trgovinu organima je zapravo moglo da radi samo 4 ljudi? Sumnjam. To je lanac. Prvo moraju neko iz sveta. Kome presađuju te organe? Sigurno najbogatijima, najuticajnijima. Tu su umešani ljudi iz sveta. Iz sveta, pa vidite da je to i američka klinika. To je pitanje koje sve i kod nas. A ta klinika je osnovana da bi se bavila sa ilegalnom transplantacijom ljudskih organima i trgovina. Tu sada pitanje ko je sve i pristao silom, milom, prinudom ili pretnjom. Zato što ja kad sam čitala to razmišljam, možda ima ljudi koji su prinuđeni, s obzirom da je socijalni problem, nemaština, nezaposlenost, pa moguće da je neko i morao da to prinuđe, ali je to ilegalno, to nije dozvoljeno. Ja se bojim da će za trgovinu ljudskim organima na kraju optužiti neke Srbe. Isto ja to postavljam, ne smijem glasno da kažem, ali isto tu sumlju postavljam i plašim se da ponovo... Jer da optuže Srbe, to bi prošlo. Da. Pa pogotovo vidite unazad koliko nevinih Srba je uhapšeno, držano u pritvorima bez ijednog dokaza. Bez ijednog dokaza. Ali evo, Danice, vidiš sad, mi smo toliko očekivali od tog suda za ratne zločine OVK, a sad vidimo da će zapravo taj sud... Suditi Srbima. Već su napravili spisak srpskih generala kojima će da se sudi za ratne zločine. Kao da
1200 godina robije u Hagu nije bilo dovoljno. Nije dovoljno, a pogotovo što i sada što je Euleks predao te nezavršene predmete, vidimo da su više da su Srbi na tim optužnicama nego Albanci. Govorilo se da će suditi i Srbima, ali nismo znali da... Će biti jedini osumnjičeni. Pa to, pitanje je da li ima neko od Albanaca. A da će ovi Albanci što idu u Hag biti zapravo svedoci protiv Srba? To je jedna, da vam kažem, to je tužno i žalosno. To je jedna igranka bez prestanka. I u svemu tome velika pristrasnost na strani da se zaštite zločini koji su činili teroristi na Kosovo i Metohije. Ne postoji objektivnost. Činjenica da ne idu ka tome da se utvrdi istina. Da se utvrdi istina i da pred lice pravde budu izvedeni svi oni koji su činili zločine na Kosovu i Metohiji. Bez obzira ko je bio, a znamo, svedoci smo koliko je zločina nad Srbima počinjeno od strane albanskih terorista i komandanata UČK koji su sada na čelu vlasti i takozvane države Kosova. A evo i sada ste pomenuli, ovo je prvi put da se ovo nešto prizna, da je bar tih mjesec dana, bar nešto postoji. Da li je ovo nešto samo pro forme koji će se završiti na kraju kao i taj Haški tribunal ili mislite da se nešto stvarno pomera? Jel možemo, poverujemo da će nekada, zaista u nekoj bližoj budućnosti ta pravda? Ja ne verujem u to, to je neka igra. Ja nisam optimista. Mislim, Amerike ili Prištine? Pa moguće da skrenu temu sa glavne tačke gledišta. Pogotovo što sada u ovom trenutku imamo situaciju da se već stavlja u pozadini ovo što su uveli takse i što mi imamo velike štete trpimo. A poslije takse ide platforma? Platforma, da, koja je van pameti platforma. I u toj platformi piše da treba suditi Srbima i treba od Srbe naplatiti ratnu štetu. Pa to je stvarno, to je toliko tužno i žalosno, da ne kažem smešno, da to nema nigde na svetu, a da im se to dozvoljava. Da im se to dozvoljava. To je stvarno nezamislivo. Ali, dajte, razni pripadnici nevladinih organizacija mene kritikuju. Što kaže, rehabilituješ ratne zločince i dovodiš Danicu Marinković koja obmanjuje srpski narod sa Račkom. I srpski narod treba se suočiti s Račkom i ovdje pričate da smo sa izmišljenim Račkom bombardovani, a treba narodu dokazati da smo mi s pravom bombardovani u 1991. To je da vam kažem, da mogu da se nasmijem, da ovo, mislim, Račak je jedna istina koju sam ja utvrdila na licu mesta zajedno sa svojim saradnicima. Iako ih Helena Ranta govori sad kao i ti. Isto, da, i to. I kažem, tu istinu ne može niko da mi oduzme dok sam ja živa. Ja mogu sada, ovog momenta, rekonstrukciju na licu mesta, da vam sve od A do Š predstavim sve na licu mesta šta sam pronašla i videla. Tu istinu ne može mi niko oduzeti i sa tom istinom ću se boriti dok god mogu, a mogu, i Račak je dokaz da je jedna laž, jedna manipulacija, jedna izmišljotina za koju treba da snose odgovornost kad tad i Voker i oni koji su stajali iza Vokera i nalog koji je dobio Voker da predstavi da je navodno izvršen masakar nad nedužnim civilima, seljanima, a u stvari to je antiteroristička akcija pripadnika srpske policije u hapšenju izvršioca krivičnog dela terorizam. Dokaze koje smo pronašli na licu mesta, od oružja, kamion oružja, rovove, njihov štab, spiskove, uniforme, obdukcijom je utvrđeno da su povrede nanete iz vatrenog oružja i da su pucali u pokretu iz rovova. Sve su to dokazi koji ukazuju da istinu koju sam ja predstavila i koju dan danas svedočimo tome, da u Račku nije bio masakar. To je istina. A to što nevladine organizacije im se ne sviđa i što su pristrasni i što su plaćeni od strane Zapada, to je njihov problem. Ja nisam plaćena od nikoga, ja pričam istinu i štitim državu Srbije i srpski narod. Tebe obtužuju da si ti iznudila iskaz od braće Mazreku da je u Klečkoj počinjen stravičan zločin, da su Srbe bacali u Krečanu, čak poslije ulaska u Klečku. To je bila jedna
kasarna, zapravo OVK, u planini, gde su se oni, kad ih poteraju naše jedinice oko gradova, sklanjali, ali tu su odvodili i otimali Srbe. Čak je nađeno da su jednog Srbina pekli na ražnju, o tako? Strašno. Strašno, da. Je to isto? Pa to ne znam, to nisam vidjela, ali sam u Krečanu vidjela da gori ljudsko telo i da jedna dečija šaka kako gori i osjeća se miris mesa, ljudskog mesa. A činjenica je isto što se tiče Klečka da je počinjen zločin nad civilnom stanovništvu. Albanski teroristi... To su nad otetim Srbima. Srbima u Orahovcu. Albanski teroristi su izvršili napad na Orahovac, oteli veliki broj Srba, žena, deca i muškaraca. Natovarili u kamione, odvezli ih u Mališevo, gde su ih zlostavljali i mučili, silovali, pa su naredili da ih prebace na brdo Klečka gde je bila Krečana. A tamo je bio štab i kasarna OVK gde je glavni komandant bio Fatmir Limaj, zajedno sa svojim saradnicima. Inače, čovjek oslobođen u Hagu. Oslobođen u Hagu i šef pregovaračke misije za nove razgovore sa Srbima. Braća Mazreku su detaljno ispričali sve šta se dešavalo, detaljno, bez ikakve prinude i prisile. Zato što prilikom njihovog saslušanja je bio prisutan advokat, branilac, bio je prisutan prevodilac koji je prevodio od albanski na srpski. I drugo, taj branilac koji je bio prisutan i čuo kakvi su se zločini i šta su sve radili oni u Klečki, on je sam dao otkaz punomoćna. Ja kaže, kao čovjek ne mogu ovo da podnesem i da slušam. Tako da i to je jedna istina iza koje stojim, iza koje imam dokaza i za to ću svedočiti gde god me pozovu i gde god budem. Da li nekoga zanimaju ti vaši dokazi? Pa evo da vam kažem, dobro što ste me pitali i da iskoristim priliku sad za ovo. Ja sam napisala knjigu, to već javno zna, knjigu Sudija u ratu i miru. To je jedan istorijski roman koji priča o svim događajima na Kosovu i Metohije i vezano i za Klečku i za Račak. I ja sam sada kao autor ove knjige pozvana da prisustvujem kulturnoj manifestaciji u Parizu koje organizuje Savez Srba Francuske i udruženje Singi Art Mondo Kult, gde će biti prvi svesrpski sabor knjiga, izdavača i turističkih motiva u Parizu od 23. do 26. maja ove godine. Vezano za ovaj projekat, pomogli su mi Kancelarija za Kosovo i Metohije, na kojoj sam im zahvalna, da obezbedili smo sredstva da se knjiga prevede na francuskom i da se odštampa, da bi ja prisustvovala u ovom terminu. A u realizaciji tog projekta pomogli su izdavačke kuće Rad i Dom zdravlja iz Zubinog Potoka. Pa ćemo sa našom istinom da idemo i u Pariz. Ali istina je tebe skupo koštala. Posle 5. oktobra nije to bila prijatna istina. Tebe su proglašali za Miloševićevog sudiju, da si nas posvađala sa Albancima. Da. Da će Albanci, kad se budu sklonili kadrovi poput tebe, doći da zajedno pravimo demokratiju i prosperitet Srbije. I jedno vreme si bila lustrirana. Da. Da. Poslali su te u Kragujevcu. U Kragujevcu, nigde. Jedva sam i tamo uspela da počnem da radim. Mene su, posle 5. oktobra, bio je mrak za mene. I što se tiče posla, i što se tiče javnosti, a pogotovo što se tiče istine koju sam ja utvrdila. Tvoj istin nije niko htio da sluša. Niko htio da čuje, ni novine, ni televizija, ni... A da li su zvanični organi razgovarali s tobom? Ne, niko. Razgovarali su kad prvi put kad me Haški tribunal i to tužilac bio pozvao da budem svedok i ja kad sam odbila, onda su me iz Ministarstva pravda pozvali na razgovor da mi onako između redova kažu da sam ja dužna i da moram da svedočim tužilaštvu, inače ću ostati bez posla. Tako su ti. Tako, da. Ali na kraju kad je bila reforma pravosuđa, tebe su... Da, 2009. godine kad je bila reforma pravosuđa i kad je reizbor sudija, ja nisam prošla. Nisam prošla reizbor, ostala sam bez posla. Kao Milošević je sudija. Da, da je to da sam ja bila specijalni sudija koji je mene Milošević izabrao, da sam ja sve terorističke grupe ja radila po nalogu i da... I problem je bio Račak. Zašto sam ja ušla u Račak, zašto sam izvršila uviđaj i zašto sam ja posle toga svedočila u Hagu. To se strancima nije sviđalo, a tada su stranci imali uticaj na kadrovsku politiku u pravosuđe. I praktično si ti kažnjena? Kažnjena. 10 meseci sam bila bez posla, konkurisala. Gde god sam stigla, gde god je bio oglas i konkurs.
Hoće li vaše knjige, to jest knjiga, ostaviti taj trag u vremenu da će možda jednog dana ti dokazi se iskoristiti? Pa ja se nadam da će ta moja knjiga Istorija i vreme tvoji će pokazati. Tvoji dokazi su odbrana Srbije. Srbije, jeste. Jeste. To su sve dokazi koje sam ja prikupila kao istražni sudija, uviđaj gdje sam ja bila na licu mesta, šta sam ja neposredno vidjela i utvrdila. To je jedna istina koju ne može mi je niko oduzeti. A to je sve pretočeno u knjigu, pa ćemo vidjeti vreme istorije. Ali dok si ti stradala, William Walker je nagrađen. On je postao direktor Behtela za Kosovo i Albaniju, da. I pravi puteve i i dobio veliki spomenik i nagrade. I spomenik i nagrade, da. Sve je dobio. A to je jedan američki špijun, jedan zločinac koji je izmislio eto, povod za bombardovanje. Ja kažem kad tad, vreme će pokazati, ali prvo pod broj jedan on treba odgovarati, pa svi iza njega koji stoje. Ali evo, Helena Radda je sada, evo, posle toliko 20 godina rekla da je on njoj pretio, da je bukvalno diktirao o šta tim finskim patoga mora da utvrdi. Da. A ono što ona sada priča, to si ti utvrdila tada. Tada, odmah. Posle prvog, zašto su me sprečavali 3 dana, su pucali na mene i na moju ekipu za uviđaj da ne uđemo u selo. Znači, toliko su bili uporni da me spreče pod pretnjom da će da me uhapse i odmah isporuče Hagu. Tad su mi pretili da ideš u Hagu. Vokerov zamenik mi je tad pretio. Znači, ja kažem idem. Vi ne možete meni da naređujete. Ja sam istražni sudija. Ja odlučujem da ću da idem na uviđaj ili neću. Ja idem. Vi možete kao posmatrači da dođete i ne morate. 3 dana oni pucaju na nas, sprečavaju, 4. dan smo uspjeli da uđemo. I to im se nije dopalo. Zato što smo ušli u selo Račak, odmah nam je bilo jasno šta se desilo. A je tebi neko nudio da ne vidiš ono što vidiš? Pa oni su... Da gledate drugim očima. Ovako, nisu mi direktno nudili, ali s time što su me pokušali da me zaustave. Ti si vidjela poruku. Da, ali ja ono što sam vidjela, to nema... Kad sam bila pozvana kao svedok od strane tužilaštva, taj istražitelj koji je pokušavao sa mnom da uspostavi neki kontakt i da meni nametne ono što njima odgovara, ja mu kažem, rekao, znate šta, ja to što sam vidjela, ja ne mogu drugačije da kažem. Za mene su bili teroristi. Dokazi su to, to, to. To su, kaže, seljani. Odakle vi znate kad vi niste bili na licu mesta? Tako da su pokušali kroz izjavu moju da zloupotrebe moju izjavu, ali ja nisam htjela da potpišem na engleskom. Kad su preveli na srpskom, vidjela sam da su me mnogo stvari ubacili koje ja nisam rekla. I ja tu izjavu nisam htjela. Sad, da rezimiram, ti si svedočila kao svedok tužilaštva i odbrane za Slobodana Miloševića? Kao svedok tužilaštva sam bila prvi put pozvana, ali moja izjava im nije odgovarala i nisu me pozvali. Odmah su mi dali do znanja da ja svedok tužilaštva neću da budem. Posle toga sam bila svedok odbrane, prihvatila sam i otišla sam, iako je tada bilo i rizično, i zbog posla, i zbog bezbednosti. Ja sam rekla, idem da svedočim, istinu mi ne može niko oduzeti, pa makar ostala i bez posla. Ali tebi nisu dozvolili da svedočiš u procesu Fatime Olima? Nije. A dokaze sam imala i ponudila tužilaštva. Šta su oni tebi rekli? Ti si u Hagu pitala da možda svedočiš? Kaže, pa nije, vi ste ovdje pozvani za Račak i to nije, kaže, tema vašeg svedočenja. I zato je... Da, nezainteresovani, pristrasni. Uskladnjena ostatka dokaza Fatime Olima u slobođu. I dan danas vam govore kako ste vi to sve smislili, izmislili i to je razlog što čekamo da ta istina dođe na videlo. Istina je moja, istina je tu, znamo da je istina i jedna je. Zato što ja za 20 godina, oni mogu ovako da pričaju, ali niko me nije demantovao za 20 godina jednu činjenicu koju sam ja iznela da to nije tako. U ostalom, ono što njih najviše boli, morali su da odustanu od Račka, iako je Srbija bombardovana zbog Račka, nema Račka ni u presudama, ni jednog generala, predsjednika Srbije. Srbije, da. Nije ni optužen, niti osuđen. Hvala puno što ste bili naš glas. Hvala i vama.